Đorđe Balašević je srpski pevač, tekstopisac, pesnik, glumac i reditelj. Uprkos svim uspesima koje je postigao, otac i majka su se protivili njegovoj odluci da bude muzičar i smatrali su da bi trebao da se bavi geografijom, za što se inače i školovao. Nisu prisustvovali ni jednom njegovom koncertu, a uvek im je čuvao 2 prazna mesta. Objavio je ukupno 14 albuma, glumio je u nekoliko televizijskih serija za koje je pisao i muziku. A ovo su neki od najzanimljivijih izreka čuvenog pisca i kantautora. Možda nisam maher da odmah procenim ljude, ali puštam da im jezici odrede mesto u mom životu. Ljudi su kao školjke, moraš ih otvoriti na hiljade da bi pronašao biser. Takve su, znate, osetljive osobe. Osete duplo, čuju ranije, zato što tačno jedan korak ispred njih hoda njihova duša. Prijatelji te često zaborave, a neprijatelji nikad. Dame biraju, o još kako, i uglavnom izaberu barabe. Bila je neko ko ne zna ostati i nije ostala nikada, a voleo sam je i ona je mene volela. Svi su to znali osim nas. Kad predugo traje i tišina nekada zazvuči. Imao sam puno takvih dana u životu i pamtim ih samo po onome što sam ih zaboravio. Oni su kao slike u dečijim farbankama koje ožive tek kada se oko njih potrudiš. I ja sam, kao i svi, preskočio mnogo stranica tragajući za slikama koje ću lakše obojiti. Ponekad nas ništa ne može uplašiti kao neostvareni san. I ne volim onaj princip pamti pa vrati. To bi mi ukaljalo obraz. Nema lepše pobjede od pogleda u nečije oči bez griže savesti i znati da će tu osobu vlastito srce od srama izdati. Sada hodam samo sa svojim osmehom i smeje se glasnije nego ikada pre. Prijatelju, izgleda da si je izgubio. Draže mi je bilo da joj kažem nešto glupo, izmamim osmeh, iznerviram i naljutim. Samo da dobijem od nje onu šašavu reakciju koju toliko volim. Sećanje je smešna lupa koja sitne stvari uveličava. Tako i treba sanjati, u ograničenim količinama. Snovi su frka živa. Što ih više imaš, više ti ostane neostvarenih. To pouzdano znam. Imam i duplikata u svojoj kolekciji. Ima tišina kojih se sećam više nego najlepših reči. Jedno je kad čezneš za nekim ko je daleko, a sasvim drugo kad čezneš za nekim ko je kraj tebe. Postoji milion gradova u koje možeš da odeš, ali samo jedan u koji možeš da se vraćaš. Slušaj ti mali prgavi smislu mog života. Nemam ja vremena da te ne volim. Oni što te uopšte ne znaju najviše laju, a oni što te najbolje znaju najviše ćute. Pravog muškarca s kojim ćete trajati nećete prepoznati po izgledu, po diplomi, ni po inteligenciji. Onog pravog prepoznaćete po načinu koji vas drži za ruku, kako vas ljubi i kako vas grli. Ne prečvrsto da ostanete bez daha, a ni prelabavo da nestanete bez traga. Pravi vas drži taman onako kako treba, da znate čiji ste. Put do zvezde je samo etapa kružnog puta do sebe. Mogla je ona bez njega, i tekako je mogla. Odlično je glumila hladnokrvnost. Pred svima se trudila biti ravnodušna, iako se u njoj nešto preokrene svaki put kada ga neko spomene. Laž je teška droga.
Sa te igle se još niko nije skinuo. Ali ja sam sanjalica, verujem u nestvarno. Verujem u ono ali svaki put kada mi kažu da se ne zavaravam. Jer nemoguće postaje moguće ukoliko dovoljno želiš. Dok moje misli traže, kako se ono po naški kaže, ta teška strana reč izvini. Jednoga dana zastaćete negde na sred neke dobro poznate ulice. Pogledat ćete u nebo i razumećete zašto se sve baš tako desilo. Duboko ćete udahnuti novi život i hrabrim koracima krenuti dalje. I najzad shvatiti da je život previše kratak da biste bili nesrećni. Kad ti stvarno stalo do nekoga, njegove greške ne menjaju tvoje osjećanja jer razum se naljuti, ali srcu je i dalje stalo. Novosadski kantautor i pesnik poznat po izuzetnom smislu da stihom ispriča priču o Vasi i Ladačkom, devojci sa čardaš nogama, Boži zvanom Pub i drugim lokalnim herojima, preminuo je 19. februara 2021. godine. Širom bivše Jugoslavije obožavaoci i poštovaoci Balaševićevog opusa okupljali su se na trgovima da daju počast jednom od najpoznatijih umetnika sa prostora Balkana.